Jelena Milošev iz Novog Sada, 25 godina ima i kreće. Bila je 2011. na 2012. u Zvezdama Granda, pored mene njen suprug i njen rođeni brat. Sa kiše sam se sklonila, na vrata ti pozvonila, taman da kažem pomite, ti meni koga tražite. Sa kiše sam se sklonila, na vrata ti pozvonila, taman da kažem pomite, ti meni koga tražite. O, kako je to moguće? Ili se do preključe, ko da me vidi prvi put, zašto se pravi lud, kad nije prvi put, zašto se pravi lud. Zovem se Jelena, Jelena, zar ti se ne sećaš imena, Jelena, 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 zar nemaš mi malo vremena. Zovem se Jelena, Jelena, zar mi se ne sećaš imena, Jelena, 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 sad nemaš ni malo vremena. Ja sam ona što ti je, pogledom krala prozore, preko krovova letela, na krilima ljubomore. Ja sam ona kojoj si prodao lažne bisere, i ko u Bibliju gledala, u oči tvoje neverne. Zoveš se Jelena, Jelena, sad mi se ne sećaš imena. Jelena, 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 zovem se Jelena, Jelena, zar mi se ne sećaš imena, Jelena, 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 zovem se Jelena, Jelena, zar mi se ne sećaš imena, Jelena, Jelena, Jelena. Obara Grand zidove, obzirom na to da je dobila samo jedan glas, morao je žiri Grand produkcije da reaguje. Mali signali, mali, sitni signali. Malo veći. Malo veći. Nataša Bekvalac. Ona će poslati kroz publiku. Tako se. Ajde, vidimo. Šta je to što bi trebalo? Svaka devojka daje.